Ćao svima, dobrodošli u video. Da li duhovnost mora da bude ozbiljna? Za početak ovog videa, kao i svaki put, udahnemo duboko. Sakupimo ovaj udisaj sve neke moguće misli, brige, probleme i pitanja, to od posljednje vrijeme uvodim, dakle sakupimo udisaj. Sačekamo nekoliko sekundi, jel tako, i onda otpustimo ih sve, neka idu u bezuslovnu ljubav. A možemo onda reći, jel tako, hvala ti bezuslovna ljubavi što čistiš sva ova sećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim te. A ja ću dodati, a vi možete sa mnom, žao mi je i oprosti, molim te, za sve što nije bila čista ljubav od nastanka univerzuma do danas i u večnost šaljemo ovu našu molitvu. Neki se pitaju zašto se smijem. E pa, ima nekih lepih razloga. Zašto? Nema ni veze. Bitno je da se smijemo bez razloga, da budemo srećni bez posebnog razloga. Ima ta rečenica Deepaka Chopra, kaže, budi srećan kao dete bez nekog posebnog razloga, jer ako ti neko oduzme taj razlog, kako ćeš onda biti srećan? Znači, to bi bila neka kao zaista osnovna neka stvar u našem životu, da naučimo da budemo u miru, radosni i srećni, bez obzira na okolnosti, jel tako? Dobro. Dakle, evo mene na Zaovinskom jezeru, znate već da pravim neke seminare tu. Prvi put snimam video ovako, evo, stišao sam skroz dole na obalu, pre neki dan završio sam seminar, i ostao još nekoliko dana da se malo ja sam odmorim. I tako, naravno, umjesto da bude takozvani kraj seminara, što reče moj gazda Goksi, desilo se da moji prijatelji od prošle godine došli, pa se naš seminar nastavio, iako nema pravog seminara, seminar, mislim, nema oficijalnog, ovaj pravi životni teče sve vreme. I šta je negdje jedna od glavnih tema u posljednje vreme u mom životu? Znate, kad su se pojavile ova uopšte tema, sveta ljubav, blizanačke duše i to sve, prošle godine, pred eto mjeseci dva, eto, da sad ima skoro 13 mjeseci, ili tako 14 mjeseci, na ovom ovdje mjestu, i toliko je bilo težine i bola u svim tim nekim procesima, da je bilo jako teško nasmijati se i našaliti. Međutim, zaista kroz taj proces, zajedno sa mojim hodajućim anđelima koje bih želeo da pozdravim ovog puta, se moje prijatelje koji tako dolaze su malo češće na te moje radionice i nekako su posebno bliski postali mom srcu, uspeli smo te meditacije Davida Eliota uz moj Ho'oponopono i tako sve te neke procese koji su dolazili meni kao inspiracija, uz sve vas koji ste tu podržavali i tako dalje, došao sam do izuzetnih nekih uvida i zapravo što više sam nekako rastao, što sam se više oslobađao tog bola i tereta iz tih, a to je nešto ogromno, znate, to nema veze, to je sad jedna osoba, druga osoba, to je čitav svijet u jednoj osobi. I kada kažemo čitav svijet u jednoj osobi, čitav svijet, u njemu se nalaze sva sećanja od nastanka univerzuma do danas. I to kada kažem, znam da to intelektu teško zvuči da poveruje, teško je moguće da poveruje, ali imate jednu, dve rečenice koje Hulen pominje tamo davno, kaže u nekim svojim videima i kaže, znate, u našoj podsvesti nalaze se već svi problemi univerzuma. Već, čim ste se pojavili na svetu, znači postoje svi problemi univerzuma, nalaze se u jednoj podsvesti. E sad, kako ona raste, širi se, tako postajemo svesni svega toga, tako. Tako raste naša svest. Prošli put na seminar ovdje doživio sam da dve devojke, iako to nikad nikome nisam pomenuo, da u meditaciji ko sam ja, odu u postojanje kao kad su bila u obliku kamena. I onda kažu, pa Marko, ako sam bila kamen, ja ne znam kako sam bila kamen. I kaže, kad si rekao sad živite kao dete, morala sam premotam, da bi počela kao da živim kao dete, prosto nevjerovatno. Ja, on tamo kaže, imate sećanja i kad ste bili kamen, i kad ste bili trava, i kad ste bili svašta nešto. To se zaista ispostavlja kao tačno i onda se pojavljuju nevjerovatne priče, znači neke najstrašnije priče ljudskog roda nalaze se negdje u nama. I neko to mora da očisti. Neko to, kad kažem očistimo, neko je pitao šta znači to očistiti. Ponovo, i zato ako gledate moja videa tek od skora, molim vas pogledajte neka video unazad, ima 350 komada. Na to pitanje više neću odgovarati, ali evo sada da objasnim šta znači čistiti u ovom smislu, znači
Hulen učitelj Ho'oponopona kaže čistiti znači očistiti kao događaj, isceliti događaj. To clean up the act. Kada mi samo pametujemo intelektom, kažemo evo ovaj je bio pravo, onaj je bio pravo, kaže it doesn't clean up the act. Znači, bio pravo ovaj ili onaj, ništa nećemo pomoći, zapravo ćemo nagomilati više smeća u našu podsvest. Bezuslovna ljubav prema tome što se desili opraštanje pomažu da se isceli neki događaj. I evo sad pričam o nečemu što je prilično ozbiljno. Dakle, mogu biti najstrašnija sećanja ljudskog roda. Ovih dana sam takve stvari slušao i to je sve o nama. Ali na kraju, na najdubljem nivou, to su sećanja, to je energija neka. Može biti izuzetno tamna, gusta, neprijatna. Ali imamo snagu u sebi, imamo radost, snagu ljubavi deteta u nama koja to sve može da transformiše. Naravno, nije ideja sad odmah se smijati, nego to je proces. Ali reći vam samo moj, znači da nekad neke rečenice koje su bile kao, shvatio sam ih jako ozbiljno i kao, evo, ova osoba me ne voli, ili, nema veze, neki tako težak događaj, da kažemo, koji se desi sad, šta god mi doživljamo teško, imamo snagu u sebi, zbog one rečenice, ti si taj koji daje značenje bilo čemu što se dogodi u ovom univerzumu, nijedan događaj nema značenja, ti mu daješ značenje, postoji mogućnost, postoji naš kvalitet, postoji naša čarolija života, da promenimo to u, recimo, smeh. I posljednjih nekoliko mjeseci, zaista, te meditacije koje sam ja vodio, te radionice Sveta ljubavi, kroz to su, tu smo rasli svi zajedno, ja naravno, to je moj deo, gdje sam zaista intenzivnim radom na sebi uspio da dođem do mjesta gdje najveći procenat stvari koje se dese mogu da gledam sad kao dete, da se igram i nasmejem tome. I to je zaista potpuno veličanstveno. Ja sam shvatio da što kaže David Elliot, healing can be easy, iseljivanje može biti lako. I evo reći vam neki primjer, znači kada dođe do nekog procesa gdje je kao, znači onako ono disanje što sam pominjao, naprimjer to, i sada kaže tamo koristite maštu kao dete i pošaljite to nešto tamno, a primite svetlo u sebe. To može biti toliko lako kao, znači koristimo maštu deteta i kažemo, ej kako bi mogao ovo, ajde vidim kako bi moglo dete u meni ovo da transformiše, ideja je samo da budem fokus na tome i kažemo, aha, evo recimo, kako bi dete u meni, pa Deda Mraz bi mogao da dođe ovde sa ekipom Irvasa i kolicima sa crnim kesama i kaže ubaci mi ovde kolica ili neka kao kočija, da mogu da ubacim crne kese sa smećem. I on ih nosi negdje tamo u kosmos, a vraća se pokretnim stepanicama prema meni, neko ko mi donosi ljubav ili neki oblik svetlosti, nema veze. I poenta je samo da li to nama radi. Ako nam radi, ako se dete nama osjeća lakše, ako osjećamo lakoću i opuštenost, to je savršeno. Duhovnost ne mora biti ozbiljna. I onda, pošto sam počeo, poslednje vrijeme počeo da se jako mnogo smejem u tim videima, počinjem da ličim onaj yoga smeha, onaj tako, i kažem, ok, čekaj da vidim. Bože, da li ja smijem ovoliko da se smijem u svojim videima, da one vadim, one, sad mi nije tu, onaj, sa balončićima i tako to, ali i mač istine i ljubavi. Ali rekao, da li smijem ja toliko da se smijem? I u tom trenutku kada ja to sad pričam sa jednom devojkom u kolima, vozimo se, ja mi kažem, čoveče, zapitao sam se, da li smijem baš ovoliko da se smijem, toliko nekako, a tako osjećam, tako mi te energije govore, kaže, smej se bre, čoveče, smej se, nema šta mi govore, nego osjećam da treba da se smijem, toliko se lepo, lako smijem, prosto prirodno. Ja njoj kažem, znaš, ali to su bile karte anđelske poruke i uopšte nisu, ne deluju kao onako baš, kao, a ja se smijem sve vreme, ali ja se okrećem ka njoj i kažem, ali taj video je, kao svaki drugi, 100% čist, ja kažem, 100% čist, i kad sam rekao 100% čist, ovako mi se glava pomeri ovako na kontrolnu tablu u mojim kolima, ja sam ovako bio, samo se okrenuo i vratio, 333. Tačka 3, u tom momentu kada ja to govorim, a meni to zaista znači podršku od najviše moguće nivoa bezosnovne ljubavi, kada to vidim, u momentu kada ja izgovaram, taj video je 100% čist. I znam da ta energija bezosnovne ljubavi traži od mene upravo to, da mi daje slovo, kaže, da, upravo smeji se, upravo se radi. I pre nekoliko dana na seminaru ovde, došli smo do momenta gde jedna devojka prolazi kroz snažan proces transformacije, i kaže,
dolazimo, šta je najvažnije za nas u ovom trenutku i tako dalje, i sad tu su sve neki onaj mir, sloboda, beloslovna ljubav i tako dalje, a njoj stiže odgovor, šta god da se dešava, samo jaši jednoroga. Ljudi moji, i zaista, šta god da se dešava, samo jaši jednoroga. Odnosno, zaista, samo se setimo, ej bre, samo da se setim, da se opustim, šta god da se dešava, kako god je moguće, i samo eto, zamislite da jašete jednoroga i jašete jednoroga. I može biti mnogo lakše sve kroz šta prolazimo. E sad, možete pozvati razne druge predstavnike bezuslovne ljubavi, a možete i šta god vam mašta poželi u skladu sa zakonima bezuslovne ljubavi, ali zaista imate potpunu slobodu jer ste dete bezuslovne ljubavi. I onda je to mnogo više igra, mnogo više radost, mnogo više smeh. Znate, evo, pre nekoliko mjeseci radio sam ja, eto, pominjao opet David Elliot, kome sam večno zahvalan, zaista, da nevjerojatno koliko je to meni donio lakoće i opušteno se mnogim nekim stvarima. I pre par mjeseci dođe kod mene prijatelj Neno Ljubić i radili smo baš te meditacije zajedno. I prosto u momentu kada on tamo kaže, ne morate biti toliko ozbiljni, možete čak afirmisati, ja sam izuzetno ozbiljna osoba, život je jako ozbiljna stvar. Ja to kada kažem na radionicama, svi puknu od smeha. Ako je neko njih hteo, kada kažem, ja sam izuzetno ozbiljna osoba, život je jako ozbiljan, bar malo se nasmeju i oni koji su izuzetno ozbiljni. Nije ovo ništa posebno ozbiljno. Znači, ima mnogo tu stvari, mnogo je važno naše putovanje, mnogo je važno naše postojanje. Eto, kako ubacih u ovaj video, ali bit će neki drugih. Dakle, znate, evo razlike u ovom, ovo sada treba da kažem u ovom videu, zašto u ovom videu, ko zna zašto, nema veze. Evo, reći ću sada, reći ću možda i ponovo. Dakle, postoji razlika između onih rečenica kao just be, znate, i just clean. Velika je razlika. Just be, to je vrlo često danas čujemo tu rečenicu. I da, zaista, kada mi ne bismo imali sećanja, pošto smo izvorno napravljeni, što kaže, exact likeness of the God, pure and perfect, kaže, isto kao božanstvo, čisti i savršeni. Kada ne bi bilo tih sećanja raznih programa i toga svega, onda je bilo samo just be, samo hodaj čovječe i živiš kao dete i čista ljubav. Ali mi smo puni svačega. Ispunjeni smo dosta sa tim tamnim energijama da nemamo pojma. Nemamo pojma. I onda one, te energije, misle, osjećaju i delaju umjesto nas. To je jako važno da znamo. A kad je to tako, onda nije dovoljno just be, zato što onda ta sećanja rade i pravimo haos. Pošto pravi haos u nama, pravimo haos oko nas. Suprotno je just clean ili just be unconditional love. Budi bezuslovna ljubav, prijatelju. Znači, po mom Ho'oponoponu je, kaže, od 0 do 24 treba da traje čišćenje. Hristova rečenica je pray always. Budi u molitvi stalno. To je zapravo neka fokus na srcu ili fokus na ljubavi bude non stop. To je danas, po mom shvatanju, jedini način da mi nešto promenimo na ovom svetu. A te čujem ponekad kao nemamo ništa da menjamo. Apsolutno imamo. Apsolutno imamo. Možemo mi da kažemo baš nas briga, ali apsolutno imamo. Opet je to suprotan pogled. Kažemo sve je savršeno. Ja ne vidim da je sve savršeno. Ljudi jedni druge ubijaju. Jedni druge kolju. Žao mi, oprosti, molim te, hvala ti, volim te. I ja sam odgovoran za to. I hoću da volim da, da neki od njih bude inspirisan i da to ne uradi sljedeći put. Jer što kaže onaj Hulen, there will be another Vietnam, there will be another, ne znam, znači, bit će novi Vietnam, bit će novi Irak, nova Bosna, Hrvatska i tako, znači, to nije to ideja. Ja znam da je naš zadatak, moj zadatak je da spustimo raj na zemlju. Kaže ono, kao, kako na nebu, tako i na zemlji, jel tako? Da li, nije ideja da se, nije Božja istina da se ratuje. Nije Božja istina da se ratuje. Ali, nećemo promijeniti to rečenicama kao što su oprostiti, ali ne zaboraviti. Znači, to je čisto sranje. Oprosti, molim te, to znači, reći ću, moram da kažem ovu rečenicu tačno. To je čisto sranje. To ja neću da oprostim, znači. Ja neću da oprostim. Da, i ovih dana, eto, vidite kako dolazi ovaj, postaje malo tema. Stvarno je takva, ali ideje je da to transformišemo što lakše možemo, kaže, vidite to, eto, to je vrlo važno. Mi ne moramo da vidimo te stvari, ne mora biti toliko ozbiljno, ne moramo da znamo. Kaže, Boži je blagoslov što ne znamo šta je sve bilo u sećanjima čovječanstva.
Samo kad pročitamo nekim knjigama šta smo mi kao ljudi radili, znajte, to u nama stoji negdje. I dete u nama vrišti posvjesno, znači unutrašnje dete. Potrebno mnogo očišćenja da bi dete postalo radosno da se igra, da znate. Znači, nećete vidjeti, fenomenalna stvar, evo ga jezero ovdje. I kaže, često jezero predstavlja podsvest. I prijatelj moj sedi pre neki dan, predivni moj Zoki, i kaže, gleda u jezero i gleda u planinu i kaže, maki, shvatio sam, kaže, viš kad pogledaš ovako s polja šumu, kaže, sve vidiš, vidiš planinu, kaže, vidiš vrhove, vidiš zelenilo, vidiš šumu, vidiš livadu i sve to. A kaže, jezero kad pogledaš, vidiš samo vrh, vidiš samo površinu jezera i nemaš pojma šta je dole. Zato je to podsvest. I baš je tako. Baš je tako, nemamo pojma šta je unutra, ali mislimo da znamo najčešće. U svakom slučaju, znači, ima tamo svačega, ali ne moramo to da znamo, ne moramo to da vidimo. Dovoljno je da volimo naše trenutke, da se smijemo što je više moguće, da se radujemo što je više moguće i bez posebnog razloga, zaista. Tako dolazi ta lakoća. I sad ću ovo da ispričam. Jao, Bože, ovo je sad savršeno. Kroz naš smeh nešto se čudesno dešava. Znam da će neki imati objašnjenja, mene ne zanima objašnjenja, ću vam ispričam, a onda pišite šta god želite. Ali evo efekata. Pre nekoliko nedelja, pričamo dve moje prijateljice i ja. Obe imaju te blizance svoje, koji su u tim fazama takozvanih bežanja. I sad jedna kaže, ja sam svom napisala poruku ogromnu, iskazala sam mu sve emocije, sve predivno. I ništa nije odgovorio. Što često uopšte nije iznenađujuće, ali mi ćemo da očistimo to. U svakom slučaju, kaže, ja sam napisala njemu poruku, čovjek, inače, dosta stariji, da kažemo onako, ne bi trebalo da sad kao se pretpostavka našem intelektualnog uma, da su nešto tu plaši da ne od... Međutim, kada su se sreli sljedeći put i ona ga pita, pa što mi nisam govorio? A on sam se uzmuo i kao, ne, kako poruka, kako, nema poruke. I vadi novi telefon i nema ništa, znači kao, nema poruke, šta, nema poruke. Jao, Bože. I poslano nama to priča i mi hoćemo to da preokrenemo u smeh. Znate, to može biti zaista bolno, ekstremno, ako poverujemo da je to ta osoba. A ako znamo da je to program iz nje koje progovara i da srce tamo iza negdje kaže volim te od uvek i za uvek, mnogo je lakše gledati tu situaciju, mnogo je lakše razumjeti na pravi božanski način tu situaciju. E, i onda mi se smijemo, bukvalno kažemo, a da, i pravimo igru od toga i kažemo, e, pa zamisli, ali to prirodno dolazi. Već ga zamišljamo kako on uzima tako telefon, baca telefon i svaki dan uzima novi. I kao napravili su ove mobilne kompanije program za njegovo ime, pa sad kao svaki dan on baca telefon i dobije za dinar novi uređaj. I sad kao, to je specijalni program za njega, zato što svake noći može bezbedno da baci telefon i sljedeći dan neće biti poruka u njemu. I tako, kao da je mogu da pokaže, pa nema poruka. I mi to se šalimo. I prosto nemamo nikakvu ideju da su to da ima neke veze, samo se smijemo. Dva dana kasnije ili dan kasnije, sad blizanac od ove treće, znači druge devojke, treće u našoj grupici, kači neku pesmu na neku od društvenih mreža i tamo se pominje stih, kaže daj baci telefon, suoči se sa mnom, kaži mi šta osjećaš. I mi smo zaista plakali od smeha jer prosto ja nikad nisam čuo to daj baci telefon, uopšte ne samo pesme, nego ko baca telefon, bre čoveče, ko baca telefon, a posebno u tom kontekstu daj baci telefon, suoči se sa mnom, kaži mi šta osjećaš. I ja rekao, čovječe, vidi ovo breo, kad se smijemo na ovaj način, što bi rekao, kao dete, nesvesno manifestuješ, ne znaš ni šta, znaš, samo prosto šala je i evo, dobijaš kao neki pokazatelj. Bože. Reče moj prijatelj, kaže, neke male svetlosne tačkice će dolaziti povremeno ovako oko nas, u ovom periodu malo tako dođu da nas podsjeta, su tu izuzetno male, suptilne. I evo, to se sad desilo. U svakom slučaju, da idemo dalje, dakle, ova priča, sad daj baci telefon, suoči se sa mnom, bila je mnogo simpatična, i onda prođe neko vreme, tako, i jedan dan, moj prijatelj predivni, šalje svojoj beznakinji poruku i kaže joj, dušo, volim te, hvala ti što postojiš, i tako dalje, i odgovor je, njegovo ime, striktno onako, znači baš nema deminutiva, nema nikakvih nadimaka i tako dalje, nego to.
ja sam u gradu, kako si ti? Znači, hvala ti što postojiš dušu i tako da, on ima tamo, ogledam se u tvojim očima i slične neke stvari, znači, ono, najpesnički je moguće, a ovdje odgovor je, ja sam u gradu, kako si ti? I ovaj, i mi počnemo se smijemo i kaže on meni pre maki, pre nego smo se upoznali, pre 9 mjeseci, 9-10 mjeseci, kaže, mene bi to jako bolelo. Danas mogu da se smijem tome i hvala ti na tome, ali bukvalno ja sam naučio da se smijem tim stvarima i da vidim iza, ja sam znao da je sve vrijeme, ja sam sve vrijeme tražio, to je ta stvar. Ja hoću da vidim srce iza tih sranja. Znate, onda je Hulen kad je došao u tu bolnicu sa manijacima i ubicama, nije rekao, vidi manijaci i ubice, nego je rekao, šta je to u meni, pa ja ne vidim božanstvo tamo. Ja znam da oni nisu ubice i silovatelji. Ne znam da Bog postoji u njima, ali hoću da vidim između programa, hoću da očistim program da mogu da ih vidim jasno. I to se i desilo. E, i ovaj, i to, evo kažem, znači to je bila ta poruka, i mi sad počnemo se šalimo i na dvojica razgovaramo, i on kaže, ha, pa da, ona je u gradu, ja sam onda na selu. I kaže, ali metar moga sela, Amerika cela. I na dvojica počnemo da plačemo od smeha, da bukvalno, znači to traje sigurno pola sata. Dodajemo tu sad, dodajemo razne neke stvari. I te večeri, znači nije prošlo nekoliko sati. Ja nisam čuo taj stih, ali metar moga sela, Amerika cela, sigurno nekoliko godina. Sigurno 6, 7, 8 godina. Međutim, tog dana, moj prijatelj ovaj, dobija novu inspiraciju, odnosno ja dobijam poruku na telefon od jedne prijateljice iz Crne Gore, koja tako šalje u grupu naše sa seminara iz Crne Gore, ona šalje poruku, bukvalno, ali metar moga sela Amerika cela i slika, ona otišla na neko selo i slikala se, selfie. Međutim, ja to vidim i prepoznajem odmah rečenicu koju smo pominjali pred 2-3 sata, a pre toga nije bilo, i kažem, zovem ga odmah i kažem, vidi kako se ovo sve manifestuje, kako to raste, znaš. I odmah dobijamo novi lik koji možemo upotrebljavati našim radionicama kao sredstvo za maštu deteta i nekoga ko će malo da nas nasmeje. Naravno, sljedeći dan taj moj prijatelj koji je veoma maštovit u nekoj meditaciji koja izuzetno se bavi pod nazivom navoda ozbiljnim stvarima, mogu biti izuzetno ozbiljni ako ih shvatamo ozbiljni, mogu biti veoma simpatične i šaljive ako ih tako doživimo kao igru. I on je video slike jednog sela koje tako idu po univerzumu i tako dalje. Znači, neću vam pričati detaljnije, ali zaista je sve bilo onda u tim bojama tog sela i kasnije smo otišli na ručak gdje nas je dočekalo specijalitet, takozvani veseli šumadinac. I zaista je to bilo, sve se nameštalo da nam kaže da velosna ljubav može biti doći u raznim oblicima i da je ideja da se što više smijemo i šalimo. Zaista. Naravno da nekada nećemo moći možda momentalno, ali ideja je da raščistimo šta možemo i da većinu vremena provedemo što je moguće više. Iskreno nasmejani i radovati se životu, a slobodno, kad god vam šta je problem, ja bi, eto, ako vam prija, jašite jednoroga, prosto jašući jednoroga, bezbedni ste, sigurni ste, živite u svijetu čarolije, što jeste istina. I možete čak reći na crnogorskom, samo jaši jednoroga i već je, još je malo simpatičnije. I tako, eto, to vam je priča za danas. Znači, da li duhovnost mora da bude ozbiljna? Apsolutno ne. Ideja je da se što više nasmijemo. Ovo je igra života. Svašta smo mi kao ljudi napravili u toj istoriji prošlosti, što nije okej. I to zaista treba da se iscedi. Ne može to da nestane. To je energija. Ne nestaje. Ta energija treba da se isceli. Da se to clean up the act. I kad se to raščisti, kako rekao bi ovaj, and then you just say, it feels so good to be alive, baby, kako rekao bi Ralph Smart. Znači, it feels so good to be alive. Tako je lepo biti živ. Mnogo vas volim. Pozdravljam vas ovog divnog mesta. Ne znam uopšte da li se vidimo odavde, ali nema veze. Prelepa je scena. Želim vam čaroban dan, mnogo ljubavi i radosti, beskrajnog smeha i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te, život te voli, ti zaslužaš da vodiš veličanstven život. I hvala ti zato što postojiš.